Svema Siljeviću, u pripremi je veliki turnir u malom futbolu Ćuprija 2014, jel ćemo ga tako nazvati? Da, prošli godišnji je bio prvi letnji u Fucelu, ovaj godine drugi letnji Ćuprija 2014. 24. startujemo, do 22. su prijave, nagarni fond da obezbeđen da bude primamljiv za taj region, prva nagrada je 180.000 na terenima Sokolskog doma, u Partizanu, sve kategorije će biti u opticaju, od, o, ovaj, od, sedmog, od sedmogodišnjaka do sedamdesetogodišnjaka. E, šalim se malo, ali da, sve kategorije će biti u, u, u opticaju, senjori, veterani, pioniri, stariji pioniri i kadeti, e, Sokolski dom 24. To su neke ovaj, osnovne generalije koje u ovom trenutku mogu da kažem. Naravno, organizacija će biti i trudit ćemo se da bude na, na što boljem nivou, s obzirom da smo prošle godine odradili to relativno brzino, to letnji. Ove godine imamo malo više vremena i malo više znanja i primetili smo gde šta nije valjalo i štimalo. Tako da ove godine mislim da ćemo taj nivo ovaj, kvaliteta i što se tiče takmičenja i što se tiče organizacije podići za jedno bar 10-15%. I Imaćemo naravno u vidu početak svjetskog prvenstva u futbolu i gledaćemo da, da na terenima obezvidimo dovoljan broj što televizora, što možda nekog panoa, video bima gde će moći uporedo sa ovaj, magijom na, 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 malom futbol, na malom terenu za futbal moći publika da prati onako nekim perifernim vinom i svetsko prvenstvo, s obzirom da su termini ono šest, i onaj kasniji, ali ovaj, taj termin od 9 će biti interesantan. Da li to znači da će biti i ostalog propratnog, da tako kažemo, jednog sadržaja? Znamo kakav je bio zimski turnir u malom futbolu, zaista izvredno, pre svega, izuzetno dobar mali futbol. Ja sam siguran s obzirom na, na, na nagradu, nagradni fond koji je obezbeđen od strane lokalne samouprave i obzirom da ljudi koji se bave malim futbolom što profesionalno, što poloprofesionalno, što rekreativno, da će se odazati u dobrom i velikom broju i to su već ljudi koji prate već sad Ćuprijski turnir, što zimski, što letni i oni će sigurno biti tu i to je to je pokazatelj sada već možemo da kažemo da će fudbal biti uh, vrhunski mali fudbal što se tiče mlađi kategorija, tu će biti možda još i bolje nego do sada obzirom da smo našli jedan drugi šablon uh, organizacije turnira za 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 te mlađe kategorije a što se tiče pratećeg programa pored praćenje svetskog prvenstva, naravno to će biti sve od osveženja, bit će nešto od, od, što bi rekli, slanih onih zanimacija, sladoleda, nekih malih postavki za, za one baš najmlađe koji još nisu spremni za učestvovanje. To će biti jedan, jedno 20 dana, Sokolski dom će biti stvarno stecište e, sporta, zabave i, i, i dobro smeh. Da li to znači da će turnir, veliki turnir, zaista biti veliki? Ja sam siguran da će tako biti.